Strenjser, god genser, dođi mi iz zemlja, če, četiri sneke, bilo neke kiše. 1897. 1897. Dođi mi iz zemlja, če, čekaj stani da vidimo cama, čekaj stani cama da vidimo kako ti igraš, ćeš u zmaja, možda. Prijatelji, ćeš možda u zmaja da uđeš, treba mi za novine. Šta, nemaš neki, otima im pare, šta? Pa dobro, ja ti odmah kažem, bez zezanje. Kako neki dok je pročito cifru, kaže sunce, jao i zmaj, čuti zmaj, čuti da imam te para žene bi se sunce li paljim, čuti, ajmo deki, je četiri tekve, ju, sicilijansko je brojno varijanta zmaja, čuti, samara, padne tišina, gde se zemljače, pa gde mogu da budem u rodniku, jer svaki dan radim u rodniku, pivo, samara, padne, čuti, ajmo deki, nek padne sklopka, dođi prijatelju zmaja, sve možda igraš, ali gde zmaja, ajmo deki, čak i stani mora da protaljam. E, dobro. Sicilijanska obrana, varijanta zmaja. Sve možete poleti na mom YouTube kanalu DTCS. Šta si igra, s kim si igra, zašto mi igraš, šta sam radio. Sve možda igraš, ali, znači, ali, šta kažeš ti? Deki ti meni popust, pa dobro, možete govorimo. I ha, pećušnem. Prijatelju, ovo ću da te vodi na more. Dimpa. I tumba. Uđi u zmaja, zemljače, uđi u zmaja. Ju, sunce ti paljim. Čovek uđi u zmaja, brad. Jaj, pa, nemojte, uđe čovek u zmaja, sunce ti paljim. Uđe čovek u zmaja. Jeste šest, ali te šest, ali ha šest, jel ima dama pet, ima dama pet. Ništa ima na roke, ono za kuće savjeti. Sistemi, burgije, sve možda igraš, ali ajde probamo da vidimo kako se snalaziš, prijatelj, u nekim pozicijama. Kako ide linija, ne mogu da setim kako ide linija, brad. Sad ću da se setim vrlo brzo. Sad ću, prijatelji, da se setim kako ide linija. Veruj mi, sad ću prijatelji da se setim kako ide linija, brat. Pratim tu da izjedem, samo da ti javim. Pratim ovde da izjedem i kad izjedeš, dama G5 i samo. Koja je facija kad uđu zmaja? Pa ne, znači, deki ovo zna, pa dobro, posle, pazi, do 90. smo tu negde, posle, naš je ne znam. Pazi, do 90. znam da kažeš, može tu ili ovde, posle 90. javaj, brate, zaboravio sam. Posle 90. bude Dejane, tako je, prijatelju. Ovaj život nije lak. Jao, čuti, nemoš da govoriti pre podne. Sad se, prijatelju, vati za tikvu. Pazi, minut manje na satu je. Mogu si igrati fudbal u Realu, ali ja sam završio na YouTube kanalu. E, moj Dejane, kako volim ovog zmaja. Molim? Meni da biš u platicu i samo plafon. Bam! Tako stani polako. Ovdje da izjedem i ovo ne prolazi, ali će prođe nešto drugo. Pojedem ovdje. Juj. Čekaj stani, kako se ja razumem, ovo ide ovdje. Ko se boji zmaja još. E sad zatikle. Raspoloženje ovdje, zemljače. Dođi kod neke. O tekvo, Dejane. Čekaj, stani, moram da ga nekako isfintiram. Čekaj, stani, prijatelju, bolje su vati za trofaznu žicu nego za zmaje. Bolje. Tako je, G3. Gdje nalazi ljudi ovi dejse? Pojedem ovdje. Prijatelju, pojedem, ali ima 6G6. Naravno ima 6G6. Naravno, prijatelju. Čekaj, stani, pojedem, moraš kraljem da pojedeš. Au, brate, ovo se neće završiti remijenici. Kako peše ide, sunce ti poljubim. G3 je najjači potes, to znam da je najjači potes. Na LG7, kralj G7. Topka 5 GH, tu ima SG6. I nemam ništa. E, moj DNA. Znači, LG7. Na topka 5 GH, top G3, tu. I nemam ništa, sunce ti poljubim. Kako beše ide linija, sunce ti poljubim. Zaboravio sam kako beše linija LG7, kralj G7. F4, F5, ajde tu liniju da probamo, brate mili. Ajde tu liniju da probamo, da vidimo šta će ti igraš, prijatelju. Ajde, prijatelju, F4, F5, da probamo tu liniju, da vidimo kako dišiš. SG4, prijatelju, pojedem ovdje, ili F5, prijatelju, F5, sad već visi tu, uf. Pazi, čekaj, stani polako, sunce ti poljubim. Jušta uze čovek, sunce ti poljubim, pojedem ovdje, ju, prijatelju, ili si popalio sve po kući, ili mnogo dobro zna zmaja, prijatelju, ili si popalio sve po kući, ili mnogo dobro zna zmaja, brate. Znači, preći biti da si popalio sve po kući, dobro, bit će samo, zaboravio sam liniju, sunce ti poljubim, znači, ne smije da pojede, ali visi ovdje,
Ne sme da pojede, visi ovde. Malo si prijatelje, popalio sve po kući. Malo. Pazi, u zmaju da mi bežiš, to je retko ko pobegu meni u zmaju, pazi. Ovi Sjerning je popalio. Pazi, retko ko je meni pobegu u zmaju, prijatelje, da ti deki kaže iskreno. Retko ko je meni neko pobegu u zmaju. Retko ko, pazi. Pojedem ovdje. Prijatelje, pojedem ovdje, pojedem ovdje. Bacila je sve iz reku, ja ne mogu to. Gricko ovdje. Prijatelje, ovo će padne gricko ovdje. Čekaj, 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 ovdje ću da pojedem. Čekaj, ovdje ću da pojedem, prijatelju. Ili Top G3 ima SG4. Top G3, SG4. Čekaj, prestani, pojedem ja figuru za početak, pa da se dogovorimo, eti. Prijatelju, da ja izjedem figurini Paganini, pa da se dogovorimo, eti. Čekaj, stani, to su dva magarinja za topa, prijatelju. Dva magarinja, dva magarinja. Tako je, prijatelju, tako je, vidi ovo, brate, mili. Ovdje se definitivno... Partija neće završiti sa remijem sunca ti poljubima. Ajde priđem ovde, vidi ovu poziciju, brate, mene. Dva magarinje za topa! Ju, sunca ti poljubim, ako te ne matira na sred table, nigde neću, brate. Ju, čak ti stani da protrgam, sunca ti poljubim. More, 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 sad ću iskučit sklopka. Čuti, moram da ga isfintiram ovde. Čuti, moram da ga isfintiram ovde. Ju. Dođi. Da ti uzme meru. Veruj meni, starome Schneideru. Prijatelju, ovdje ću da ti svirnem jedane, molim me, joh, ti ćeš je. Vidi ovo, sunce ti poljubim, vidi ovo, sunce ti poljubim, što je naša Zemljaković i Zemljenaca, visiš ovdje, prijatelju. Prijatelju, visiš ko luster, visiš. Vidi ovo, sunce ti poljubim, jedi Dejane, dimba, tumba, ovdje sam. Ju, čekaj, stani da ti svirnem jedan kako me Bog dao, molim me, koje razmije prozor je. Uđi u zmaja, prijatelju moj. Bolje su vati za trofa dužicu nego za zmaja, to smo se složili. Joj, gricko, micko. Dimba. Visiš tu, prijatelju. Otkad te sretoh, ja nema mira. Joj, lepa u zmaju, pa sve su lepe, sunce ti poljubi. Sve su lepe, bre. Good game, sir. Molim, čuki ste mi, šta kažeš? Šta kažeš ti? Kecu nišu, zemljač. Eno, dole, uko, fani, moji drugovi, vino, piju i pevaju. Mene čekaju, vrati. Te ja dovati me. Mene duđeš u zmaje, eti. To si sad ušao i nikad više, eti. Mene da biš oplatiće. Stani. Vem, češćalj. Stani, čote. Moram da popravim. Stani, brrrr, vem. Stani, češalj i papilotne. Sve. Good game, sir. Au, brate, mili. Dobro se držao čovjek je. Čekaj, stani, moram da vidim samo, znaš, koliko sam upalio ringlu. Da li je na dvicu ili... A, na dvijeca. 83, 5 great, 15 best, 1 excellent. 83% je. Ima li nas na mapi, et? Čekaj, stani, prijatelj, uđi u zmaje, et. Prijatelj, uđi u zmaje, sunce ti, poljubim, uđi u zmaje. Kaže LK6, gruba greška. Ali dobro. Top DG1, odličan potez. I LG7, gruba greška, dobro. I F4, okej, potez. Okej, i top H5. Odličan potez, dam F2, gruba greška. Šta sam trebao samo da vidim umjesto dama F2, pardon. Dobro, top G3 batiš u djubre odmah. Dobro, izvini, molim te, teraj vozi dalje. Top G3 batiš u djubre odmah. I vidi ovo, kralj pritrči, kralj F4, kaže gruba greška. I juj, šah, finta telom, pa finta vamo, pa magarinja se smeje. Njih, tako dalje, god je.